Dobrodošli. Tema današnje poruke nosi naziv Kada su temelji raskopani ili kada se temelji ruše, šta treba da čini pravednik? Želim najpre da uputim reč ohrabrenja vernima u ovim kriznim vremenima, ali i svima onima koji tragaju za Bogom, odnosno za svojim identitetom i pitanjem smisla svega ovoga što nam se dešava. Reč Božija je oduvek imala reč okrepe i utehe za različite situacije sa kojima se možemo suočiti u životu. U knjizi proroka Isaije u 43. poglavlju, 1. i 2. stih čitamo:
Ne boj se, jer sam te otkupio. Pozvao sam te po imenu tvom, Mojsi. Kad pođeš preko vode, ja ću biti s tobom, ili preko reka, neće te potopiti. Kad pođeš kroz oganj, nećeš izgoreti i neće te plamen opaliti. To za nas praktično znači da nam ni dlaka sa glave neće faliti, niti nam se ništa u životu ne može dogoditi bez Božijeg dopuštenja. Ohrabrite se dakle u Gospodu, jer ako mi kao crkva pokleknemo, šta možemo očekivati od ljudi koji žive bez Boga? Ako posustajemo već sada u trci sa pešacima, a verujte, stvari mogu biti mnogo gore, kako ćemo se utrkivati sa konjima, kaže Gospod. Ovo je izvrsna prilika za jedno živo svedočanstvo crkve pred svetom. Ali sada bih hteo da kažem još nešto, kasnije ću se vratiti na reči podsticaja i ohrabrenja. Od nas kao crkve uopšte, se ovih dana očekuje da kažemo šta mi imamo da ponudimo na aktuelne događaje vezane za koronavirus. Kakav je naš stav? Imamo, još kako, više različitih poruka. Za sve one koji su od Boga daleko, najpre, ili su se od njega udaljili, ovo je jedinstvena prilika. Sveto pismo nam poručuje u knjizi proroka Isaije, tražite Gospoda dok se može naći, prizivajte ga dok je blizu. Neka bezbožnik ostavi put svoj i nepravednik misli svoje i neka se vrati ka Gospodu i smilovaće se na njega i Bogu našem jer prašta mnogo. To nalazimo u knjizi proroka Isaije u 55. poglavlju. Ne zvuči baš utešno na prvi pogled, ali može dati sigurnost u ovim pogubnim vremenima ukoliko ozbiljno pristupimo tome. Nije nimalo naivna situacija koja je zahvatila veći deo sveta, ali ipak ne dopustimo da nas zahvati panika ili da nam se u kosti uvuče strah koji nas može paralizovati. Sa druge strane, ne trebamo to ni olako shvatiti, jer mi verujemo u Gospoda, pa zbog toga zaboravimo da budemo oprezni. Mere izolacije, odnosno karantin, je nešto što je i Gospod još u Starom Zavetu propisao radi sprečavanja širenja zaraze. O tome možete čitati u 3. Mojsijevoj u 13. i 14. poglavlju. Ne bih duže o toj temi. Tako da kada vlasti kažu poštujte propisane mere, dužni smo da to ispoštujemo, tim više jer je i Gospod mnogo pre to isto rekao radi naše vlastite, ali i kolektivne bezbednosti. I ova situacija će proći. Koliko dugo će potrajati, ne znamo. Voleli bismo da se što pre završi. Šta nakon ovoga dolazi? Hteli bismo dobro. Ali, mnogo bitnije su pouke koje treba da izvučemo iz svega ovoga i da to ne zaboravimo. Neophodno je da, kako je to neko rekao, izvršimo resetovanje nekih naših odluka, pa i naših života na fabričke vrednosti. Dobro je da se zapitamo u ovoj situaciji u čemu sam ja kao pojedinac pogrešio, u čemu smo mi kao pojedinci ili kao zajednice pogrešili, u čemu smo mi kao društvo pogrešili. Najveće epidemije i pandemije su se u istoriji ljudskog roda dešavale onda kada je čitavo društvo bilo u totalnom sunovratu, kada su ljude prožimali strah, depresija, beznađe, tuga, moralni sunovrat. Tako je, recimo, nakon Prvog svetskog rata, 1918. u vreme španske groznice, umrlo, prema zvaničnoj informaciji, oko 20 miliona ljudi u Evropi, a prema nezvaničnoj i do 100 miliona ljudi, pa i više. Slične zaraze su izbijale i u proteklim vekovima. Isto tako, u poslednje vreme, ljudi se dosta intenzivno podižu protiv Boga, da toga možda nisu ni svesni, odnosno protiv božanskog poretka i vrednosti. U ime napretka, u ime uspostavljanja novog sistema vrednovanja, stvari se čak pripisuju Bogu i Božjoj volji. Psalmista kaže, zašto se bune plemena i narodi smišljaju zaludne stvari, podižu se protiv Gospoda. Pusti Gospode, strah na njih, neka poznaju narodi da su ljudi. Bez obzira na to kako je ovaj virus nastao,
vidimo strah i paniku oko nas, koji zahvataju ljude. Kao da se polako, ali sigurno, izmiče tlo pod nogama. Imamo potpuno novu situaciju koja nas okružuje. Više to nije virus SARS, svinjski ili ptičiji grip, koji su relativno brzo bili lokalizovani, ne bez muke i posledica. Ovo je potpuno novi tip virusa koji se izuzetno brzo i lako širi. Naziv ove propovedi je kada su raskopani temelji ili kada se temelji ruše, zavisi od prevoda. Šta treba da čini pravednik prema psalmu 11.3? Kada su temelji naše sigurnosti uzdrmani, kada nam izmiče tlo pod nogama, šta nam je činiti? Kada se granice zatvaraju, gradovi stavljaju pod karantin, rafovi u prodavnicama prazne, ljude zahvata nekontrolisana panika, kada se čitav sistem u kome smo do tada živjeli urušava, a koji nam je pružao kakvu takvu sigurnost, sada vidimo da to što smo imali nije bilo razumljivo samo po sebi. Ovo zlo može proizvesti i nešto dobro, ukoliko se ljudi dozovu pameti, preispitaju svoje puteve, sagledaju svoje živote i potraže Boga. Gospod govori, vratite se meni, zašto da umirete? Sve ovo ima vrlo, vrlo blagi predukus velikih nevolja, odnosno drugog dela velikih nevolja, vremenu koje će uslediti u budućnosti, a od kojeg će crkva biti izuzeta. Što se nas, hrišćana, tiče, treba redovnije, odnosno redovno i predano da se molimo za sebe, svoje porodice, svoju zajednicu, dragi ljude kojima nas je Gospod okružio i koje nam je postavio na naš životni put, da zahvalni budemo i da tu zahvalnost pokažemo u svom svakodnevnom životu tako što ćemo ljubiti Gospoda i držati se njegovih zapovesti. Bog nam je Bibliju, svoju pisanu reč, dao da je držimo, da po njoj živimo. 10 zapovesti nam nisu doduše dane radi našeg spasenja, već kao pokazatelj i merilo Božijeg standarda za naše živote. Gde smo mi u odnosu na njih? Mi kao crkva, mi kao društvo. Gospod Isus je ove zapovesti sažeo u dve takozvane najveće zapovesti. Ljubi Gospoda, Boga svog, svim srcem svojim, svom dušom svojom, svom mišlju svojom i svim imanjem svojim. I ljubi bližnjeg svog kao samog sebe. Svojim učenicima je još dodao, novu vam zapovest dajem. Ljubite jedan drugoga kao što sam ja vas ljubio. Niko nema veće ljubavi od ove, da neko položi svoj život za svoje prijatelje. U Evanđelju po Jovanu. Za protivnike i neprijatelje je nama hrišćanima rekao, blagosiljajte one koji vas kunu, molite se za one koji vas gone. I mnogo šta drugo je precizirao. Pitam vas, gde su onih 10, odnosno 7 od 10 zapovesti na kojima je nekada počivao jedan deo evropskih, ali i drugih zemalja u svetu? Gde su Isusove reči iz besede na gori u našim životima? Šta se promenilo? Reč Božja nije, već mi, ljudi. Nove vrednosti, koje su u direktnoj suprotnosti sa onim što nalazimo u Bibliji, pripisujemo ne samo napretku, već i Božjoj volji, što je svojevrsna hula i dozivanje zla. Gospod Isus kaže u Evanđelju po Mateju u 24. poglavlju da će u poslednje dane biti zaraza i zemljotresa i drugih stvari po svetu. On ne kaže da li će te zaraze biti prirodne ili fabrikovane, odnosno negde u nekoj tajnoj laboratoriji proizvedene. On jednostavno kaže da će ih biti. Čitava tvorevina uzdiše i trpi pod teretom greha. Ovih dana se dosta može čuti o tome kako je, prema jednoj teoriji, jedna žena na pijaci u velikom kineskom gradu Wuhanu kupila slepog miša i pojela ga. A upravo taj slepi miš je bio inficiran virusom korone. Zatim je ovaj virus nastavio da se širi dalje. Isto tako se mogu čuti teorije o tome da je taj virus proizveden u nekoj tajnoj laboratoriji i pušten u Kini, kako bi se nanela značajna šteta kineskoj ekonomiji,
kako bi se zaustavio ekonomski, vojni i svaki drugi napredak Kine. Ima i drugih teorija, šta je od toga istina, prepustit ćemo gostima raznih televizijskih programa da o tome debatuju. U međuvremenu svedoci smo toga da ljudi polako, ali sigurno, mahnito kupuju zalihe hrane i higijenskih sredstava zbog straha od onoga što možda dolazi, da zbog toga neće moći da izlaze napolje, da će prodavnice biti prazne i da će možda baš oni biti pogođeni virusom, jer se on nepredviđeno i brzo širi. Ostaje pitanje. Kada su raskopani, uzdrmani temelji, kada se temelji ruše, šta treba da čini pravednik? Znate ko je pravednik prema Svetom pismu? To su verni ljudi koji veruju Božjoj reči i pouzdaju se u nju. Mi znamo da sve to prema pismu mora da bude. Nalazimo se usred toga. Gospod Isus je rekao, u svetu imate nevolju, ali ne bojte se. Ja sam nadvladao svet. Velik mir imaju oni koji ljube zakon tvoj, kaže Sveto pismo. I to posebno u ovakvim trenucima treba doći do izražaja. Ali kada vidite da se sve ovo dešava, podignite svoje glave, jer znate da se približava vaše izbavljenje. Mi doduše ne znamo kada će Isus doći, ali ne moramo živeti poput ljudi bez nade, spuštenih glava, već podignutih, kao pobednici, jer naš kralj dolazi. Imamo Gospoda koji je rekao, ja sam sa vama svakog dana sve do kraja sveta. Sa vama ću biti kroz vatru i kroz vodu, kroz visine i dubine života, kroz radost i suze. Neću odstupiti od vas. Mir svoj vam dajem, ne dajem vam kao što svet daje. Neka se ne uznemirava i ne plaši srce vaše. Ni dlaka sa glave vam neće faliti bez mog dopuštenja. Mir Božji koji prevazilazi svaki ljudski razum sačuvaće vaša srca i vaše misli u Hristu Isusu. Verujte u Boga i u mene verujte, kaže Gospod Isus. Od Gospoda nijedna vaša suza nije sakrivena. On poznaje svaki i najmanji pokret vašeg srca. Šta nam je činiti? Želeo bih da pročitam jedan sažeti odlomak iz druge knjige Dnevnika, 20. poglavlja. To su stihovi 12, 15, 17 i 20. Kada je car Josafat bio u nevolji zbog velikog mnoštva neprijatelja koji su krenuli na njega i na njegov narod, obratio se Bogu. I on kaže ovako: Bože, u nama nema snage da se odupremo tom mnoštvu velikom koje ide na nas, niti znamo šta bismo činili, nego su oči naše uprte u tebe. Tada je Bog podigao jednog čoveka, jednog levita, i rekao je, slušajte, ovako vam govori Gospod, ne bojte se i ne plašite se, nije vaš rat, nego Božji. Ne treba vi da se bijete u ovom boju. Postavite se, stojite pa gledajte kako će vas izbaviti Gospod. Verujte Gospodu, Bogu svom i bit ćete jaki, verujte prorocima njegovim i bit ćete srećni. I najzad, gle, mrak će pokriti zemlju i tamo narode, a tebe će obasjati Gospod i slava njegova pokazat će se nad tobom. Amin. Pomolimo se. Molit ćemo se rečima jedne stare hrišćanske molitve. O Gospode, učini me alatom Tvoga mira, da nosim ljubav tamo gde se ljudi mrze, da opraštam tamo gde ljudi vređaju, da povezujem tamo gde je svađa, da budim nadu gde muči očaj, da zapalim svetlo gde vlada tama, da donosim radost tamo gde stanuje briga. Gospode, pomozi mi u nastojanju ne da ja budem utešen,
već da ja tešim. Ne da mene razumeju, već da ja razumem. Ne da ja budem voljen, već da ja volim. Jer ko sebe predaje, taj prima. Ko sebe zaboravlja, taj nalazi. Ko oprašta, njemu će biti oprošteno. I ko tako umire, probudit će se za život večni. Neka vas Gospod blagoslovi.